Zdravo, ovo je čitanje za lava. Šta se dešava trenutno sa lavom? Da vidimo ljubavnu situaciju. Lav, ljubavna situacija. Ovi kamenčić na stolu u obliku krsta se zove čija stolit. Služi za uzemljavanje. Služi za zaštitu. Radimo energiji ljubavi, energiji čakre solarnog spleta, solarnog pleksusa. Tu je selenit, kao i kvarc, za više vodstvo. I još po nešto. Da vidimo šta lav sada treba da zna kada pričamo o ljubavi. Želim jasnu komunikaciju iz polja ljubavi za najviše dobro svih. Možda bio neki zastoj, pa se taj zastoj upravo sada pomera iz te tačke. Znači, statika polako biva prevaziđena u ovom odnosu. Želimo više bliskosti, više vatre i o tome ćemo verovatno reći glasno i jasno. Nema tu blokada u ovoj trenutnoj situaciji, jasno nam je šta želimo i šta osjećamo i možda vidimo da smo jedno vreme bili udaljeni. To je sada povećana potreba za bliskošću. Kao da je kraj nekom ćutanju, samovanju, izolaciji u kojoj su neki bili, da li zbog posla, da li zbog ovog ili onoga, ali imamo želju da se ponovo zbližimo. Međutim, to zbližavanje će biti moguće ako ne budemo bili opsednuti poslom, ako ubedimo našeg partnera da idemo negde da se zezamo, da idemo negde provo, da idemo negde gde su ljudi, gde se peva, gde se igra. Međutim, neko je ovde raspoložen možda trenutno samo za neke kraće susrete. Kvalitet nije baš takav tih susreta da vas to ispunjava. Ili su retki, ili samo o tome sanjarite. Potrebno vam je više ljubavi. Željni ste ljubavi sada. Da vidimo. Vitez mačeva. Pa reći ćete da ste već prilično dugo pasivni nekako u tom odnosu, odnosno da se ništa tu ne dešava, da je pasivno i da vas to više ne inspiriše i da vam se čini da je to neki nepravedan tretman. Dakle, to će biti rečeno. I smatrate da je stvarno vreme da se sa tim manirom završi. Kao meni je dosta ovoga. Ja sada želim stvarno strast, ljubav, uzbuđenje, radost. Vidite da je vreme da se to prevaziđe, a i postojao nam je tamo hermit, koji hermit nam je govorio o toj nekoj izolaciji u kojoj smo bili. Morali smo nečemu da mislimo ili smo se nečim drugim bavili, ali kao da ni mi nismo baš tu bili mnogo prisutni. I sada je vreme da se stvarno zbližimo, da završimo tu ćutnju, udaljenost, što god je bila. Evo vas.
Vi želite promenu, ali pitanje je koliko ćete stvarno imati energije da uložite u to, jer je trenutno vaš partner vrlo pasivan. Ili možda vaša želja da stvorite, da zaradite, vas stavlja u poziciju da kažete, e, samo još ove nedelje ovo da uradim, napravim, pa ćemo onda da se posvetimo. Znam da nam treba ljubav i znam da nam... Možda ste to vi. Niste svesni da zapravo treba da vidite širu sliku i ako sada posvete neko seme, ono će moći da raste. Znači, ako napravite neki raspored da svake druge nedelje idete tu i tamo sa svojim partnerom i radite to i to, to će postati nekakva potrebna rutina. Potrebno je ovdje uvesti neku rutinu u svemu. Da vidimo. To će učiniti da se neko, možda vaš partner, možda i vi malo opustite, olabavite i da ne nosite tu potisnutu ljutnju zato što nekako nema neke dublje povezanosti. Ovo bi se reklo jedan u klin, drugi u ploču. Znači, šta je bitno? Bitno je da sada izađemo iz svog nekog ego stanja, tripa i da pogledamo višu sliku. Ako mi volimo i želimo da budemo s tom osobom, moći ćemo da vidimo neku budućnost dalju i neke ciljeve i na njih da budemo fokusirani. A ovo trenutno što se dešava, umećemo da prevladamo. Hajde da vidimo kralja novčića koji govori o nekakvom elementu koji se zove odupiranje. Odupiranje. Kralj novčića, naopako, nije nikako moj omiljeni tip. On je možda pasivan, nekako lazy bag. I ljubomoran je, i posesivan, i tvrdoglav. I ne da se nekako, ali ovdje je neophodna promjena. Potrebno je da se donese radost. Potrebna je promjena. Hajde da vidimo viteza štapova. Može biti i da u nekim dugim, monotonim vezama partneri nisu posvećeni jedno drugome. Trenutno se vama pojavljuje osoba koja je možda malo mlađa, koja je vrlo zanimljiva, privlačna, duhovita, vesela i to bi možda moglo da bude poziv za nešto drugo. Bićete možda iznenađeni tom ponudom. Vidimo viteza štapova. Vitez štapova. Vitez štapova. Nije sam. Nije sam, on kao da raskida, prekide neku vezu i mogao bi da bude sam, ali za sada mislim da i dalje vuče prtljag neke prethodne veze. Dobro je što ćete verovati tom osjećaju da možete možda da predvidite ili predosetite buduće događaje. Mislim da je u ovom periodu pojačano, evo ga i pun mjesec sutra, pojačano neko šesto čulo, snovi možda su živi, proročki, telepatska komunikacija, pomislite na tu osobu, ona se javi. Da vidimo šta nam kaže demon. Pa da, ta osoba s nama gradi nekakav odnos, pokušava da nam se približi, pokušava da nam pokaže šta su njene vrednosti i vidimo da je srce te osobe za nas otvoreno. Znači, u ovom periodu nam se nudi i neka fina ljubavna ponuda i moguća je nekakva strastvena možda priča, početak priče, avantura, susret sa ovom mlađom vatrenom osobom, vrlo mladolikom, koja možda i ne živi u vašem mestu, ali kralj novčića
će sada biti bačen na sto. Da mi vidimo ko je taj kralj naočiće koji se vama odupire. I zašto se odupire? Kako može lavu neko da se odupire? Da vidimo ko je ovaj kralj naočiće. Kralj Novčića. Kralj Novčića možete biti i vi koji ste na neki način trenutno podeljeni između želje da se zaista prepustite ljubavi i radosti i želje da napravite nešto u karijeri, nešto važno. I smatrate da energiju sada treba uložiti više u stvaranje nego u ljubav. Nažalost, tako se možda nekima, ili na sreću, ko zna, nekim ljubavima su potrebni i mali testovi. Možda je ovo test za vašu ljubav. U svakom slučaju, dok se vi, ako ste ovo vi, ili vaš partner, bavite poslom, stvaranjem, zarađivanjem, uspehom, karijerom, neko ovde vrlo teško hendla tu situaciju. To je... Možda ste vi, možda druga osoba, neko ko svoju tugu može da utapa u alkoholu, u nekim drogama lakšim, prejedanju, u abstinenciji, u bilo čemu nezdravom za nas. Međutim, imamo snagu da se iščupamo iz toga. Evo snage lava, lav kaže... Ovo je prolazna situacija i ne treba zbog toga da se uznemiravam. Znači, vi ste ovde, kogo da ste vi, ovaj kralj Novčića ili ovaj ovde emotivni tip uzdrmane kraljice, iz toga se izlazi. Znači, kratkotrajna situacija. Pa, trebalo bi da ovaj kralj postane svestan da ako ne bude ulagao u ovu ljubavnu priču, ako ne bude uskoro nešto ponudio, neku zabavu, ljubav, nežnost, pažnju, što god, nešto što će potvrditi našu ljubavnu vezu, pa ovaj koji je otvoreniji će se osjećati i dalje odgurnuto. Znači, vreme je da, kogod vi bili u ovoj situaciji, da se pokaže ljubav, da predlog, da se veza obnovi, da se postave novi ciljevi, ne moraju biti ogromni, mali, koji se tiču neke dnevne rutine. Mi zajedno, svakoga dana, to i to. Ako ne bude bilo dovoljno komunikacije, iskrene, česte, neko će početi da sumnja. I počet će nesvesno da se brani. Mislit ćete tu ima nečeg skrivenog. Kako nemaš vremena za mene? Kako? To ću biti pitanja. I naravno taj neko će poželjeti, a to može biti lav, da kaže, pa ja ovde nemam dovoljno pažnje, ja idem odavde. Međutim, mislim da je ovo nešto što je prolazno i rešivo. E, ajmo da vidimo šta je savjet za lava trenutno u ljubavi. Znači imamo situaciju koja će se razrešiti lako. Šta je savjet? Savjet je da je sada pravi trenutak. Znači ono što misliš reci. Zatim kaže, ne mogu promjene baš da se dese preko noći. Ako je neko navikao da ćuti, da se povlači, ne može sad preko noći da progovori, da se otvori i tada polako činimo sve da ovu promjenu sprovedemo. Pravi je trenutak da počnemo, ali
idemo nekim redom. A pritom čuvajte svoju energiju. Znači, kada nam ljubav nije uzvraćena, zatvaramo se, kada nemamo dovoljno pažnje i tako dalje, brinemo se o sebi, negujemo sebe, uzimamo vreme da pešačimo, da budemo sa svojim prijateljima i da procenimo da li nam taj odnos zaista odgovara i da li nas zadovoljava na najdubljem nivou. Vidimo šta je savet za lava sada kada pričamo o ljubavi. Kada kažem sada, mislim na drugu nedelju oktobra. Porodica. Ovo je porodica naših istomišljenika. Ovo ne mora označavati našu biološku porodicu, ovo može označavati jedno, da kažem, duhovno bratstvo kome pripadamo, ljudi sličnih pogleda na svet. Oni će nas razumeti, tu ćemo naći podršku i to nam je potrebno. Bazna čakra, znači prva čakra afirmacije, ja sam u miru i osjećam se kao jedno sa svojom porodicom. Kaže ovako, sada mi je važno da znamo, treba da se povezujemo sa ljudima koji vibriraju na našem nivou. Kaže, možda se neko... Kaže ovako, dopusti, treba da znaš da se energija tvojih predaka sada nalazi oko tebe. Vreme je da isceljujuću energiju, da ovu isceljujuću energiju propustiš kroz liniju koja je u tvojoj porodici ranjena i da raspršiš bilo kakvu karmu prošlih života ili predaka. Postoji velika šansa da je sada pravi izazov da prođeš kroz ovo vreme tako što ćeš se povezati na neki način sa porodičnom karmom. Uzmi nekoliko trenutaka da se povežeš sa ovim i da pitaš koji je ovde šema ili koji izazov dolazi odavde. Jednom kada identifikuješ koren problema, jednostavno ćeš osvetliti, zapaliti sveću i imati konverzaciju u svom umu sa tim članom porodice. Vidi sebe kako tu brigu prenosiš svom pretku, a oni ovu energiju stavljaju u svoje srce i transmutuju je u nešto pozitivno i vraćaju ti je kao takvo nazad. I sada to stavi u svoje srce za isceljenje. Dopusti ovoj energiji da se izbriše iz tvoje karme, jer će sada dobiti ljubav, mudrost i vojstvo od svojih predaka. Mi smo rođeni, kaže, u ovoj maloj zajednici, u toj porodici s nekim razlogom i učimo velike lekcije neograničene i ničim uslovljene ljubavi kroz interakciju i izazove sa svojom porodicom. Ova karta može da indikuje da ste imali možda konflikt sa bliskim članom i da je vreme za rešenje. Ova karta može da govori da je možda neki predak vrlo vezan sa vas i da vas vodi čak i iz druge dimenzije. Moćan način da se povežeš sa svojim precima je kroz energiju drveća. Idi malo u prirodu, pronađi svoje omiljeno drvo i otvori se da čuješ šapat mudrosti svojih predaka, onih koji su hodali ovim putem pre tebe.